da mi napravite čokoladu, jel može? Wow, naravno. Ja ću odmah početi sa kuvanjem. Treba će mi mlečna čokolada. A još bolje 3. Odlično. Sad ću istopiti čokoladu. Da, tako je. I obavezno dobro mešam. Super. Sada dodajem plavu boju. Tako je. Zatim mi treba ovakav kalup za čokoladu. Da, to je Labubu. Svi ga vole. Mala će sigurno biti oduševljena. Dakle, sipam plavu čokoladu u kalup. Zatim preko dodajem čokoladne kuglice Maltesers. A gde su sve kuglice? Hej ti mali lopove, dođi ovamo! Sad ću te ja! Vrati kuglice, odmah! Odlično, tako je bolje. Izvinjavam se, idem ja? Ova deca. Dobro, sad ću spojiti 2 dela i dobro sve potresti. Gledajte šta mi ispalo. Ovo je plavi čokoladni Labubu. Dodat ću par detalja i eto. Lepota. Bako, halo, Bako, gledajte. Šta da gledam? Tu nema ničega. Kako nema? Ali, gdje je moj Labubu? Izgleda da sam shvatio. Tako si sladak, sad ću da te pojedem. Ne, on nije za tebe, vrati mi ga. Šta je to? Sejuzan, dušo, nemoj biti nevaljala. Mislim da imam ideju. Sad ću pogledati šta imam u svojoj torbici. Ne, to ne odgovara, ni ovo. Kakva smešna stvarčica. Našla sam, da, to mi treba. I naravno čokolada. Kako je to sve stalo tamo? Ženska tajna. Dakle, sipam čokoladu u moj kalup i ostavljam da se stegne. Gledajte šta je spalo. Ali to još ne liči na karmin. Ali ne razumem kako je to moguće. Dajte mi to. Evo je moja roza Nutella. Sipat ću je unutra. Odlično. Gledajte. Moj karmin je spreman. Wow, to je nevjerovatno. Smislila sam još nešto. Gledajte šta imam. To su slatke Milka čokoladice. Tako su ukusne. Sipat ću ih unutra. Odlično. Ali to još nije sve. Sipat ću preko med. Kako lepo curi. Lepota. Šta radite? Bako, šta će vam dinamit u torbici? Ne, već je zapaljen. Daj mi to brzo. Bitno je da su svi živi. Jao. Sa vašom bakom se bolje ne kačiti. Hajde, Suzan, ti si na redu. Da. Koliko stvari baka drži u torbici. Izgleda da sam našla ono što mi treba. Da. Sad ću otopiti čokoladu fenom. Odlično. A svu čokoladu ću sipati u flašu. Wow, koliko je ima. A sada to treba dobro potresti. I sklanjam flašu. Eto, dobila sam čokoladnu flašu. Treba je napuniti. Unutra ću sipati M&M's bombone. Lepota. Stavit ću slatku etiketu i dodati poklopac. Eto. Svaka čast, Suzan. Prijatno. Wow, svaka vam čast. Je li to Labubu? Cool. Hoću da ga probam. Tako je sladak. Čekajte, unutra ima nešto. Wow, pa to su čokoladne kuglice. Obožavam ih. Da, divno. Idemo dalje.
Oho, je li to karmin? Izgleda kao pravi. Sad ću da probam. Oho, unutra je žele. Neverovatno. Da, jako ukusno. A šta je ovdje? Čokoladna kola? Čujem da ima nešto unutra. Sad ću da razbijem ovu flašu. Hajde i... O da, stigla sam do bombona. Ima ih baš mnogo. Lepota. Jedva čekam da probam. Čokolada je preukusna. I bombone su ekstra. A vreme je da izaberem pobednika. I to je baka. O, ne mogu da verujem. Tako sam srećna. O, čekajte, imam posebnu odeću za proslavu. Eto, tako je bolje. Wow, bako, tako si lepa. A sad mi pripremite vafle, jel može? Odlično, a ja ću da budem prva. Pripremit ću testo. Dakle, prvo mi treba brašno. Sipam ga u činiju, zatim dodajem jaja i mlijeko. Super! Ostalo je sve umutiti. Posle dodajem maline i dobro mešam sve. Gledajte, dobila sam roze testo. Šta? Ne, to mi ne treba. Treba mi lep aparat za vafle. Da, ova je mnogo bolji. Zatvaram i čekam. Gledajte, moja divna vafla je spremna. Stavljam sve na tanjir, a zatim ukrašavam sladoledom. Ostalo je dodati sirup i slatka srca. Kako slatko je lepo, zadovoljna sam, ali to još nije sve. Hoću lepo da serviram svoje jelo. Da. Kao u restoranu, svaka mi čast. Gledajte. Bako, to je smešno. Moje jelo će biti mnogo bolje. Gledajte pažljivo i učite. Umočit ću svoje vafle u čokoladne mrvice. Da, tako je. Odlično, sve se zalapilo za Nutellu. Tako sam i htjela. A sada treba napuniti vafle sladoledom. Čekajte, a gdje je sladoled? Šta? Zar opet ti? Šta je? Ja nisam dirala sladoled. Nemoguće. Pa dobro, onda ću sam da napravim sladoled. Uzimam banane, dodajem mlijeko, puder od kikirikija i dobro mutim sve u blenderu. Da, tako je. Sipam sve u posudu i stavljam u zamrzivač. Šta? Zatvoreno? Zašto? Hajde, otvaraj se! Ne mogu da verujem. Hajde bre! O, ne, prokletstvo! Šefe, dajte ja da probam, sklonite se. I eto ti! Otvaraj se, glupi frižider! Uspela si! Ne baš onako kako sam hteo, ali nema veze. Hvala ti! Nema na čemu. To su kocke leda. Mogu ih iskoristiti. Poješću par komada. Kako hladno. A sad ću iskoristiti svoj ledeni dah. Da, napravio sam sladoled. To je bilo hladno, ali bitno je da sam uspeo. Dakle, sada mogu konačno ukrasiti svoju vaflu. Stavit ću 3 kuglice, a zatim dodati Kinder Bueno. Obožavam ga. Da, tako je. Sipat ću malo čokoladnog sirupa, zatim dodati malo oraha i staviti čokoladnog milskog konja. Eto, šta kažete, bako? Veoma dobro, šefe. A šta se tamo dešava?
A ja ću imati vafle sa šlagom i marshmallowom. Da, to će biti jako ukusno. To je to. Bravo, Susan. Prijatno, dušo. Wow, kako je sve lepo. Probat ću prvo bakine vafle. Izgledaju mnogo slatko, ali bitan je ukus. Kombinacija vafla i sladoleda je jako dobra. Kako velika kula. Obožavam marshmallow. To je mnogo dobro. Neverovatno. I ostalo je posljednje jelo. Izgleda tako čokoladno. Sad ću da probam. Da, i tu je sladoled. A još i sve moje omiljene slatkiše. Odlučila sam, pobedio je šef 100%. Okej, a da li ste spremni? Vidim da jeste. Znate šta? Premite mi tortu. Pa to je lako. Dakle, uzet ću... Ne, možda ovo? Ne. Jao, ništa ne valja. Odakle da počnem? Bako, šta da radim? Mila, treba prvo da sipaš brašno u činiju. Stvarno? Dobro, hajde da probamo. Joj, sve sam prosula. Jao, draga, pa šta to radiš? Moraš biti pažljivija. Dalje ide jedno jaje. Dobro, sad ću ga razbiti. Ovo je tako zabavno. Želim da razbijem sva jaja. Šta dalje? Baka je sipala malo mleka. I ja imam mleko. Da, sad ću ga sipati u testo. Da. Super. Šta sad? Baka stavlja sve da se priprema. Ali meni nije tako uspelo. Okej, bolje da naručim gotovu tortu. Evo je, stigla je baš brzo. Gotovo. Sada mogu da gledam smešne tiktokove. Jao, Linci, ne radi se to tako. Dobro, moje kore su spremne. Šefe, šta mislite? To je previše jednostavno. Ja sam odlučio da obojim testo bojama. Dodat ću po kapljicu svaku činiju, a zatim promiješati. Odlično. A sad ću uzeti bacač plamena. Uz pomoć njega ću brzo pripremiti kore. Nemojte se plašiti. Ja sam pravi majstor. Znam šta radim. To je to. Bako, šta kažete, a? Wow, ostala sam bez reči. To je nevjerovatno, šefe. Krem. Da, taman mi je trebao. Sad ću sastaviti tortu. Istiskujem krem, razmazujem ga. A unutra ću staviti jagode. Zatim pokrivam korom i ponavljam sve sloj po sloj. Šta je to šef smislio? A ja moram sve da prelijem čokoladom. Wow, kako lijepo teče čokolada. Neverovatno. A sad mi trebaju žvake iz aparata. Sipat ću sve preko. Da, treba mi što više žvaka. Wow, to izgleda cool. Svaka mi čast. Gotovo. Dobro, a gledajte šta ja imam. To je korpica sa jagodama. Bako, dajte da vam pomognem, ja sam ipak muškarac. Može, sipajte sve to na tortu. Ispalo je savršeno. Hvala na pomoći. Šefe, hoćete li jagodu? Da, neću odbiti. Hvala, bako. Baš smešan video. I ovo? Da li ste već sve spremili? To je tun sahur. Tačno. Ukrasit ću tortu KitKatom. Da, a sad ću od KitKata napraviti tun sahura. Ispašće super. Dodat ću mu lice. Da, to će biti baš cool, 100%. Ne ovako.
Hajde da pokušamo ponovo. I da vidimo. Da, uspelo je. Baš kako treba. A odozgo ću sipati Kit Kat. Imam ga baš puno. I spalo je super čokoladno. Da, cool. Sada mogu da pokažem sve Leslie. Svaka čast, dušo. A Leslie, prijatno. Wow, napravili ste sve tako lijepo i ukusno. Probat ću prvo ovu tortu sa jagodama. Jagode, super. A kakva je sama torta? Od vanile? Da, to je baš cool. Sviđa mi se. Idemo dalje. Vreme je da probam čokoladnu tortu. Tu je tun Sahur. Baš smiješno. Okej, vreme je da probam tortu. Pa onako, kao da je kupovna. A šta je sljedeće? Wow, kako lijepa torta. I unutra je šarena. Odmah ću da probam. Da, ovo je prelepo. Jako mi se sviđa. Ne mogu da se zaustavim. Da. Čekajte, šta je ovo odozgo? Moram da probam. Dakle, pa to je žvaka. Obožavam žvake. Znate, za mene je definitivno pobedio šef. Pa to je bilo očekivano. Hvala, Leslie. Napravila si pravi izbor. A sad mi se jede pasta. Da, kao u Italiji. Zvuči jednostavno. Napravit ću šarenu pastu. A ja klasičnu. A ja ću napraviti svoju pastu, a ne kupovnu. Ova uopšte nije ukusna. Šta? Jesi morao da me gađaš? Dakle, testo za pastu se pravi vrlo jednostavno. Ostalo je sve obojiti. Super. A sada mešam. Ne razumem zašto pravi svoju pastu kad već postoje gotova. Okej, sad ću da skuvam malo, pa još malo. Mada sipat ću sve. Da, super. Ostalo je sad čekati da se skuva. Bako vidi. A Lindsay, to mene ne zanima. Ja kuvam. Hoću da napravim pitu od makarona. Narendat ću sir. O, šefe, šta ste to smislili? Hoću da razvučem testo. Treba mi tanki listić. Cool, izgleda savršeno. A sad ću iseći krugove od testa. Tako je, sklanjam višak. A sad ću svaki krug napuniti filom. Uvijam i gledajte. Ispale su prelepe ruže. Divno. Voko, šta će vam toliko sira? Tako treba. O, čekajte, šta to miriše? O, Lindsay, gori ti šerpa. Šta? Ne, moguće. Moje pasta zagorele. Šta da radim? Ne sekiraj se, Lindsay. Imam jedan trik za tebe. Eto, pogledaj. Sigurno će ti uspeti. Da vidimo. Wow, pa to su žele špagete. Odmah ću da ih napravim. Trebaju mi samo slavčice i žele. Imam žele sa različitim ukusima. Hajde da napravimo odličnije. Aha. A sada sipam to u slamčice. Tako je. Super. Da vidimo šta je ispalo. Wow. Uspelo je. A sad ću napraviti svaki ukus i ukrasiti sve šlagom. Da, prelepo. Moje jelo je spremno, bako vidi. Prelepo. I kod mene je sve spremno. Vidi, ostalo je ukrasiti sve bosiljkom i eto.
O, šefe, šta to radite? Izgleda zanimljivo. Da, napravio sam pastu u obliku cvetova na kremastom sosu od spanaća. Bellissimo! Leslie, probaj! Wow, napravili ste tako sjajna jela. Hoću da probam prvo ove šarene špagete. O, jesu to slatke špagete? Fuj, nisam to htjela. A šta je ovdje? Neka pita? Koliko sira! Super! Svidelo mi se! A sad ću da probam treću pastu. Izgleda čudno. A kakav je ukus? Uj, ne! Mrzim spanać. Dakle, pobedile? Baka, da, njena pasta je najbolja. O, da, pobeda je moja. Hvala, dušo. Čestitam, bako.